Telex iz Scotland Yarda? Mora da je nešto važno da vidimo. Šta? Hej, dispečeru! Odmah da mi pozoveš poručnika Draguljčeta, brzo! Odmah, šefe! Draguljče, upravo sam dobio poruku od Scotland Yarda da dva kriminalca po imenu Krsta i Jaca dolaze sa zadatkom da te se otarase. Pomogao bih ti da ih uhvatiš, ali danas popodne idem u kosmički centar. Gradonačelnik hoće da gleda lansiranje rakete na Mars. Ako još bude živ, naći ćemo se na rampi za jedan sat. Ajde, haj! To je naša meta. Aco, ne uhvatio i detektiv, poručim Draguljče. Krsto, jesi li siguran da je to Draguljče? Da, siguran sam. Niko na svetu ne bi vozio takva kola osim Draguljčeta. Hajde odmah da ga se otarasimo. Čestitamo, gospodine. Upravo ste dobili nagradno putovanje u ovo fantastično odmaralište na Severnom polu u Iglo hotelu. Uživat ćete u zamrznutoj domaćoj kuhinji, u ledenom parnom kupatilu, spavat ćete na vodenim krevetima sa zaleđenom vodom i imat ćete divan pogled na bele snegom pokrivene ledene sante. Lepo se provedite, poručniče Draguljče. Hehehe, obavili smo posao, Aco. Ko kaže da je Draguljče tako tvrd? E pa to je poručni Draguljče. Kako je uspio da se vrati? Pusti se to, hajde. Upade unutra, Aco, brzo. Biskarčo. Dobro. Stavio sam u stari sef, krve. Dobro, a sad stavi sef u stari kamin. I zazidaj ga. Eko, voleo bih da ga vidim da se odatle izvuče. Hvala vam na pomoći, drugar. Crni Aco, pa to je Draguljče. Treba da se povučemo i smislimo neki drugi plan. Eno ga, Aco, povećaj brzinu i pređi ispred njega. Tačno iza nas, šefe. Dobro, a sad naglo se koči. Istovari kamion, Aco. Mislim da će se Draguljče tu stvarno dopasti na ovom putu, Aco. He? Aco, druže, stari, naš posao je obavljen. Čim završim skupanjem, zovi aerodrom, idemo kući. Važi, i da sakopimo lovu što smo se otarasili, Draguljčeta. Draguljče. Ali! Oh, čini mi se da sam se premorio. Počinje da mi se priviđa. Da ne znam te na putu za Timbuktu, zaklao bih se da je to bio Draguljče. Šefe, kuda ga vodimo? Na ostrvo Borneo. Nalazimo se iznad Bornea, Aco. Bacaj Draguljče tam. Broj do 10, pa povuci vrpcu. Where's your father? Where's your father?
Više vala nećemo vidjeti to, detektivko kuće. Paket za gospodina Krstu. Paket za mene? Obožavam iznenađenja. Mrzvaco, sakrićemo se tamo. Mrzvaco, ovamo. Dođemo, Laco, taj dragulče je strašno nehuman. Divan dan za lansiranje rakete, gradonačelniče. Šteta što poručnik Dragulče nije mogao da dođe. Dragulče! O, uspeo si, a? Idi vidi sa šefom lansiranja, da li ja i gradonačelnik možemo da pogledamo unutrašnjost rakete pre uzletanja. Da, poruši se, Dragulče. Želite li da se provozate? Brzaco, rampu za lansiranje. Sad ćemo se zauvek otarasiti, Dragulče, da. Dragulče, kako se usuđuješ da uđeš u raketu pre mene? Uklonite se z rampe, krećemo. Tako mi životaco, mislim da smo uspeli. Dragulče je zaključen u prtežnik rakete i sad je na putu za Mars. Ne! Dragulče, dosta mi jaco. Više ne mogu da izdržim ovo. Mi ne možemo da uklonimo Dragulčeta, ali zato mi možemo da pobegnemo od njega. Hajdemo, jaco. Bogom, Dragulče! Arrivederci, sve što ide uz to! Dragulče, izvadi me odavde, učini nešto ili ću ti oduzeti značku policijsku, učini!